I idemo na biser nedelje. Krećemo od mesta broj 3. Na mesto broj 3 jedna lagana muško-ženska pričica iz Telegrafa. Dakle, naslov. Vidi se na kilometar, evo kako se ponaša žena kojoj fali seks. Kad bi muškarci znali kako da prepoznaju ženu kojoj treba seks, sigurno bi imali bar duplo više uspeha. O ovom tekstu malo više govorit ćemo u sutrašnjoj epizodi 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Ja sam ovde samo teo da kažem da ovakav naslov ne bi trebao da stoji i da je moje mišljenje da je uvredljivo prema ženama da svako njihovo ponašanje vezujemo za njihov seksualni život i da bi njihov seksualni život trebao da bude njihova stvar, kao što bi naš seksualni život trebao da bude naša stvar i da su i žene i muškarci ponekad nervozni samo zato što ih je neka budala iznervirala i to nema nikakve veze sa seksom ili ne seksom. I uopšte posmatrati ljudska bića samo kroz seks je potpuno idiotski i ne bi bilo lepo da se dešava. Eto, a vi sutra u muškarcima imat ćemo razradu i to bit će, da... Na mestu broj dva jedna dirljiva novinarska reportaža za koju očekujem da bude u konkurenciji za UNS-ovu nagradu godine za istraživačko novinarstvo već sledeće godine. Pa pogledajmo. Kao devojčica, upoznajte gaćice folk pevačice, Svetlana Ceca Ražnatović. Sad je, ovaj tekst nisam ni otvorio. Stvarno nisam ni otvorio. Ne znam da li su unutra gaćice, da li gaćice imaju ruku da se upoznaju sa mnom, da šta tu treba da radimo, da... Šta znači kao devojčica? Je li neko čitao? Možda je Betty Boop na gaćicama ili tako nešto. Di si, Bane, čitao? Šta je kad se otvori, kažem? Gaće, crne. Crne gaće sam. A što kao devojčica? Dobro, eto, u svakom slučaju, tebi da čestam svima koji su napisali ovaj tekst. Zaista, to je bio jedan ozbiljan novinarski rad i ja se iskreno nadam da će i UNS i NUNS prepoznati kvalitet, prepoznati tu neku tananu nit novinarstva, prepoznati da je priča najvažnija i način na koji donesete takođe bitan kako bi se ljudima prenelo ono što im je najbitnije, a to je kakve su gaće Svetlane Ceca Ražnatović. Ako nekoga zanimaju moje gaće. Možda ima neko koji teo da upozna moje gaće. A? Ne, ozbiljno, teoretski gledano, nemoguće je da samo Ceca ima fanove. Mora neko da ima ko mene voli. Zato što da vam kažem nešto, ja imam nekoliko pari gaća koji imaju strašne priče. Imam nekoliko pari gaća, platili biste da čujete priču tih gaća. A verujte. Tako da od oktobra, utorkom u 21, Ivanove gaće. Šalim se. I idemo na prvo mesto. Na prvom mestu je kako izgleda opet novinarstvo danas i kako neka vest putuje i kako, ako se zna šta je bilo, ljudi prosto neće da objave jer im ova prva verzija izgleda bolje, a na istinu ih niko ne obavezuje. Dakle, prvo izašla vest u Kuriru, centar Beograda bez struje zbog trolejbusa, trolom otkinuo žicu na Terazijama. Onda, 20 minuta nakon toga, izlazi u Danasu šta se stvarno desilo. Kvar na trafostanici Kalemegdan širi centar Beograda bez struje. Jeli, tu imamo pravu vest. Međutim, B92 ne mari za to. B92 i dalje tvrdi, posle 22 minuta, centar Beograda bez struje, trolejbus otkinu žicu na Terazijama. Sve ovo se dešava dok traje konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda, tako da je ovaj haos samo nekoliko metara od njih, ali nemojte ništa da brinete, uzeli smo konačno za gradonačelnika tipa koji ništa ne zna o tome. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.